sama ljubav. I evo, kompa, da ti nešto pričam. Može. Može. 93. godine, u redu, to je prošlo. Mi smo daleko zare imali odavde, tu na mojem čerdaku je bilo sanduka onoga municije, baš to. Ok. Tu, ono je, ja, tu se mlaci. Ja uvijek si došao na moj buras, to sve prodavali i puške, no bombe nije bilo, bombe ne. Nego baš taj municije i onda ja svega, ja. No, a 93. godine, okej? Ja to mogu priznat i nikom me ne smije. Pa boš išao u Hag za to. Ne idem nikad, ja to priznam da je to tako bilo. Tu su svi nosili tu moji... Buš u Hagu završio? Za ovo ideš Hag. Jesam, možda jebate. Ja to priznam sad. Tu je bilo konobi, munice, svega vraga. No, velim ti, nije baš one kalašnikovi, nego ono... Pušku. Ono, kako se ono zove? M4. Ja. No, da. Onda to se sve preprodalo, sve gledaj. Zove se... I... Kompa, kaj ti je kompa? Ako nemaš čablje, ekser, ja donesem, mislim ga ima dam kraj, jebate. A, nije to mogu. Kad nas brod tone i ribolovi na jadborima stojimo mi, a da... O, ide, kompa ide, to je izvnica, sad budu oni lupili tu... Švorči. Sad oni to... Sad obožavaju... Ja se ovo uključi i odmah. Je. Sirena. Da, u redu, znaš. Da, to sam uključio, kaj, to je izvina.